Sad mi je ugledalo. Ajde mi ulazi unutra. Mačumera, računisto, mačumera, računisto. O? Evo ti, na. Ali traži me pogled. Ej! Ajde bre. Čeprcko. Sad ćemo ujeti. Ej bre, Irina, šta radiš to? Naravno da odavde da slikam, a odavde bi mene gledala verovatno. Ej bre, Irina, šta to radiš? Kako je to prskanje? Ćao Miko, ćao. Što se nešto rastužio? Ej, ajde, hopla. Evo ne držim te. Evo ne držim te, evo gledaj. Pazi mi dete. Ne držim te, evo. Vidi, ništa. Ne bude se. Evo ja te ne držim, gledaj, možda radiš šta hoćeš. Evo. A? A, frka. Ma neću da te držim, ko te šiš.